Sejil. Županije. Je. Ovdje čučemo. Pa ovdje stojimo, ne, već smo u Mojtu. Večera smo na specijalnom mestu, u gostima, u studiju kod Filipa Đurovića i Milana Milojkovića. Tako je. U Under Construction studiju koji... Može. I oni dele sa Sloksom koji je bio pre neki put kod nas u gostima. Mikrofoni do daske. Da, mikrofoni nadamo se da rade dovoljno dobro i prvo ćemo, odmah ćemo preći na stvar, jel? Preći ćemo na stvar, mali jubilej 0.10, jel? Pa praktikujemo da se iseljavamo iz prostorije klinike. Kliniku selimo u goste kod naših cenjenih domaćina. Tako da, ti si za, svi smo za. Ljudi su spremni već satima. Kasnimo i ovo je sad prvi put da se klinika radi sa nekog drugog mesta nego gde se inače radi. To je jedan od razloga. Imamo verovatno malo slabiji kvalitet video slike trenutno na streamu samom. Teška kiša iznad grada, dok grad spava. Ali u snimku će to sve biti kvalitetnije. To je to, Milan Milojković i Filip Đurović na instrumentima različitih... Dobrodošli, bolje vas našli. Da, mi kao bolje vas našli. Tako da krećemo, without no further ado. Očekuj čudo! Press and play. Thank you.
sad ćemo uzeti kratku pauzu da se nekako namestimo ovde. Uz naše goste. Kada hoćeš ovaj... Kada? Hoćeš prebaciti mikrofon. Dobro, možda može sve na jedan, ono. Pa ne, znamo iz prakse, znaš da uspevamo baš sve na jedan. Aleksa, regulisat ćeš nam ovaj kameru i glasnoću tona kada utvrdiš koja je. Ovo je. Sve ok, čujemo se. Čujemo se, ono? Evo, kratka dobro. Stanka. Da, ovo je bilo super, bravo. Ovaj. Pričali smo o tome pre emisije da vi već dugo, dugo radite i zajedno i u raznim bendovima ste bili i ovaj posebno radite kao muzičari zajedno. A kada ste se upoznali, gde ste se upoznali, koja je priča? Upoznali smo se u Novom Sadu, ja se ne znam, Milane, tačno da, prepoznali. Na radionici Sila Indonezija u izbi. Čuvenog pasa. Da. Mm-hmm. Pa da li 5 godina? Pa možda, već šest. Izbog ovog podrumu? Ne, bilo je nikog, ono popodne, bili smo sami. A, tamo ste se raspričali onda? Pa da, ovaj, tu smo se upoznali i kasnije smo napravili studio u Matera mestu, koja je isto zatvorena pre nekih 3-4 godina, ja mislim. Ali tu je počela ta naša izgradnja studija. U Mater je bio studio jedan koji smo mi imali na korištenju. Da, i ovi, a kako ste spokontali, kao da volite tako čudne različite instrumente i čudne različite muzike ili šta, ko vam je ono priča? Mislim, u stvari došli ste obojica na... Pa mi zapravo uopšte nismo... Mislim da je to bilo... Jeste, ali kada smo prvi projekat radili, mi smo zapravo radili jazz šlagere. Mm-hmm. Koje Milan je našao te note koje su se svirale pre još kao u Jugoslaviji. Da. I koje su bile očigledno popularne iz tog vremena, pa smo pravili, radili smo trio bubanj, gitara i saksofon, Peđo Kiljević svirao. Aha. I probali smo Matri tamo, ali onda smo se stalno zapričavali i tu je izašla ta ljubav prema sintetizovanom zvuku. Nismo bili disciplinovani. Pa da. Zvonik od muzičara nije tako disciplinovan. Da, mislim, ima ih, ali... To nismo mi. Da, ovi koje ja znam, niko nije jako disciplinovan. A kad smo krenuli da čaškamo, krenulo je lako da ide. Ja mislim da je to ta neka prirodna, kad ti nešto, muzika neka vraća, više se posvetiš jedno. Da. Pošto uživaš dok radiš. Mm. I to što je kao prevagnulo da radimo više studijski. Pa i prva svirka je bila u Materi. Jeste, da. Tad su bili isto na toj svirci Čkonjević i Čubrilović. Da, to je bio deo improstora. Bio improstora, da. Da, to je ono kad ste u Čajevac pojačalo uključivali ovaj komzor. Jeste. Čajevac nas prati od početka, pa evo sad da stavim. Da, u jednom momentu ću mi pokazati i Čajevac i ono, i svu opremu i sve polako. Čajevac već dugo godina posebno to pojačalo i baš sam naučio nekog zvuk koji izlazi iz njega. Ako možeš to malo bliže? Vrlo ga poznajem intimno, to sam htio da kažem. Voliš to pojačalo? Ne, volim to pojačalo. Sam to je rađeno iz par modifikacija i zbog toga ne zvuči kao svako drugo. Ali je odlično. On inače ne zvuči svi isto. Da, je. Standard, use, da? Pa jeste, da. Mislim da je Čajevac u tom vremenu, da su delovi bili italijanski u njemu, tako nešto, a njihovi su bili dizajnovi. Mm-hmm. I kako da kažem, sad ja ne znam kako to radilo kao novo, ali pretpojačala ne rade kako treba. I to mu isto daje neki šarm, to, ali da. Rađeni su sa fabričkom grečkom, uglavnom je zvučnik pogrešno urađen. I onda sam dodao neke amortizere, ali sad odlično radi. Zadovoljno sam. Pa da. Premotavanje je palo, je tako? Premotavanje zvučnika.
Pa, nije zapravo premotavanje zvučnika, nego drugačija postavka, ta sa... Kako da se kaže, pakovanje gitare, pakovanje zvučnika. Ne, drugačije rekao. Prepakovanje. Pa, preparirano gitare. Preparirano, da. Da, preparirano. Sa bonus gitare. Magneta. Ovaj, čuli smo jednu i po ili čitave dve numere, je li tako? Ili ceo koncert, ili šta? Biću slobodan da primetim, biću slobodan da primetim. Ovaj, to je deo projekata ili dve trećine, vi ste sada dve trećine XU-a. Da, da, tako? Da. To je zvuk koji i karakteriše i XU, XU zvuk. Do nekle, da, nije potpuno isto. A drugi projekat u pitanju je? Estetskih razlog. Drugi projekat Noises, to je u stvari prvi projekat. To je prvi projekat. XU je nastao kad smo imali turneju sa Hermanom Mincigom, koji je bio ovde u Novom Sadu pa je držao koncerte i radionice. I tu smo se u stvari upoznali sa ovim Laslom Lenkešom, koji je okupio XU i čija je to ideja originalno. A Noises je u stvari postao još pre toga, još iz vremena te matere koje je Filip pomenuo, ali mi smo počeli stvarno kao jazz band. Mislim, zvuči malo bez veze da smo od jazza došli do ovde, ali u principu mi smo svi svirali puno raznih muzika, bukvalno od Silvane do Nirvane, i onda ovo prosto ništa nije čudno za nas. Koliko raznih muzika, toliko i raznih instrumenta. Pa, danas pravite svoje instrumente. Pa, uglavnom. I to je ono što u bazi karakteriše vaš zvuk. Na stranu analogija i ozvučavanje putem mikrofona. Šta si napravio od instrumenta? Ajde, ne kažemo čega, ali šta si napravio da bi dobio odgovarajući zvuk? Pa evo sad, ovde trenutno. Što imamo... Samo moramo i mikrofon onda nekako da skontamo. Dobro. Samo da ne uđe u ruku mikrofon, onda je gotovo. Ma dobro, opušteno, mislim, ispričat ću nam. Čujemo se, da. Sve, da. Vidi. Šta znam, imamo... odavde ovo je synth zasnovan na samo jednom mikroprocesoru. To je, u stvari, digitalni synth, nije analogni. Da, da. Ali je substamp, mislim, može da se koristi sam sasvom. Ovo belo je generator upravljačkih napuna, ovo je filter kojim on upravlja, ovde je napajanje, struja cela koja dolazi odatle. Da, ovo je ritam mašina mala, isto single chip, u stvari nije, ima dva čipa, ali je prilično jednostavna, mala, kompaktna, čisto da može... Ej, čekaj, objasni mi na ritam mašini, sad tu vidimo kao neki ekran. Daj, ne, on trenutno ne radi. Ali ovo, koja je bila ideja, šta pa ideje... je i kako on radi, šta je, radi iz... Radio ekran. Samo sekund, dajde da... Da, radio je, pa vidio sam ono video i to. Radio je ekran, ali sad je problem... To... Problem je u tome što on troši dosta struje, a moje napajanje nije toliko dobro. I onda, da ne bi sad pravio razne kombinacije, prosto ga isključim jer mi u principu nije neophodan trenutno. A kao koja je fora s ekranom, jesam ja dobro razumio da je to od telefona? Jeste, da, to je telefon ceo, koji koristim kao ekran, to je stari telefon, ko znat kad, koji više nema nikakvu praktičnu funkciju, ali u principu radi, mislim, nije se pokvario. I koristim samo displej od njega. Ali, kažem ti, nemam dovoljno sad jako napajanje da bi mogao da uključim jedno i drugo, pa koristim samo jedno. Dalje, ovo je isto mono synth koji, to je ovaj... da. Ovo je vrlo klasičan synth. S tim što je to, mislim, to je synth napravljen bukvalno od nule, od from the scratch. Znači, ova kutija ti je kontroler, ako sam sad dobro skonto, a sam... Ovo je phaser. To je phaser? Da. Aha, a znači sam synth je ono na dasci tamo dole? Ove dve daske su, taj synth, ova daska upravlja ovom daskom, ovaj samo generiše zvuk. I to je potpuno analogni, waveform se generiše digitalno, ali ceo signal nadalje... Attack, decay, filter, sve je prosto ono. Tako da prva daska bliže tebi, u stvari neki sekvencer nešto. Tako je, da. Bukvalno sekvencer. Dalje, mislim, ovo je samo klavijatura koja upravlja ovim. To nam isto pokaži, da.
To je sint koji smo iz... To je na najlonu smo našli Yamaha, sad se ne sjećam koja je tačno model. ES-10. Da, a Vlada komšija nam je to izvukao stručno, pošto ne bi to umeli da uradimo. I ništa, ovu klavijatura je takođe s najlona. I ništa, sam se spojio te dve stvari, one su, da ne veruje čovjek, potpuno kompatibilne, ako ovo je panac, ovo istočno-nemačka klavijatura, ali svet je mali, manje nego što mislimo. Čekaj da imamo kako to radi, samo to je kanal 1. Mislim, ništa posebno ovako, ali sama činjenica da te dve stvari komuniciraju, meni fascinantno već po sebi. A jel kao ovaj, koliko polifonije ima ili je mora? Četiri glas. Četiri? Pa to su ti starije mahine sa FM. On u stvari, teoretski trebalo bi da može da istera osam. Ali je stvar u tome da ako koristiš svih osam, onda zauzmeš neke registre koji ti trebaju za kontrolu i nije namenjeno za to. Može nekako, može se zaobiđe, ali nisam ja toliko trudio, pa i ne znam da li može. A jesmo pokazali sve gore tamo da sam nismo? Pa to je depo tu ima. Zanima sve. Joystick. Ima sve i svačega. Ovo se koristilo, ali sad stvarno svačega ima. Ovo je možda prvi put da je sve ovo uvezano odjednom. Da, jer smo se zamolili, mislim, sviđa nam se prilikom. Da, sviđa nam se sve to što radite i pravite svoje stvari, onda smo vas zamolili da to sve... Ovo je pojačalo koje smo napravili od radija Philipsovog, to je, ja mislim, predratni radio još, koji je donirao takođe Vlada komšija. Ovo je Schneiderov zeleno-crni monitor, Matrix monitor. Ima takvu sliku koji, on, u principu je jako spor i ne može ništa što praktično da se koristi, ali može da bude neka umetnost, ono, za gličovanje, za raznu tu pixel art, za jebancije, je dobar. Ovo uvek i svima pokazuje, je to najveći ulov naš na najlonu. Orip Nova kompjuter jugoslovenske proizvodnje iz 82. treće godine, 400 kinti, potpuno ispravan, sve radi na njemu, fali mu jedino ovaj delete dugme, ali to je bila jača mašina nego Commodore 64. A čekaj, on ima kao svoj operativni sistem? On ima svoj basic, neki koji, ovo je licenca, dakle nije naš dizajn potpuno, ali je u odnosu na original nešto je malo doteran, imam 64K isto memorija kao i kod Commodora, ali ima 7 čipova, dakle napravili su kom... I leti! I leti! I napravili su ga od samo 7 čipova, što je stvarno uspeh za to vreme, a da ima tu snagu i mogućnost. Ove gore leva rukice su zvučnik, šta? Da, ima zvučnik svoj, ali ima mnogo skromniji zvuk nego recimo Commodore. Nije namenjen za gaming i onda prosto nisu ga opremili nečim boljim. Ali recimo za programiranje u to vreme i za te potrebe bio stvarno mašina. I redak je, mislim, nije ih puno napravljeno, to je pravila fabrika koja je zvala Autotehna. Mislim... Urađeno za školstvo. Za školu, da. Za učenje. Kao informatiku to je. Pa da. A ovi, odakle je Autotehna, znate? Iz Ljubljane. Ima puno personalnih kompjutera ovde. Kao starih tih. Ima i Commodora, i Amiga jedna. Pa da, evo da je krem da će prkam ovde, svašta biti naš. Ovo je Schneider. To je nemački klon Commodore 128-ice. Koji je imao u sebi disketnu jedinicu, za svoje vreme bio all right. A to je zapravo engleski kompjuter? Engleski je dizajn, da. Ne, ja šta sam rekao, Schneider? Ne Commodore, nego Amstrad. Amstradov klon iz Nemačke. Oni su u Nemačkoj radili kao firma Schneider. I on je okej, ali smo ga već dobili neispravnog, tako da nije mu bilo nade. A ili imao nekakve isto veze sa zvukom ili je samo... Ima nešto. Da, ali nismo uspjeli da dođemo do njega, pošto sam komp ne radi. Pa evo, ovo je donacija Marka Simića, Atari 800, isto prilično raritetan komp sa cartridge portom, što retko koji komp je u to vreme imao, ali to nije toliko bitno, on je imao jako zanimljiv zvučni čip koji sad proučavamo za početak, ne znam uopšte šta će od njega da ispadne,
ali bio je stvarno mašina za svoje vreme, imao je, recimo, mogo si da resetuješ komp, ali da ne izbrišeš programu na kom radiš, što bretko koji komp je u to vreme imao, brz bio dosta, i pošto je imao ovo, bio je uglavnom gejmerski, mislim, najčešće su ga gejmeri radili, i sad da ne kopam dalje ima, mislim. A šta imao gore od instrumenta još? Gde gore? Ovde smo prošli sve. Pa vidite, jesmo. Manje više to, to, ovo je joystickni instrument. Da, šta ti je, šta ti je na monitoru, ovo je šta, Pure Data ili? Ovo je da, Pure Data. A u Pure Data kako šta radite? Pa, ovaj mali objekat je u stvari ova klavijatura, a ovaj veći objekat je ovaj synth. Tako da ih on povezuje. Tako je, da. To je samo interfejs. Pošto ne komuniciraju direktno, komuniciraju preko USB-a, pa je on master, mislim, on čita ovo. A ovo ti je za pevanje ovde sam hajze ili šta? Ne, ne, to je ko zna zašto tu. Ajde, sve ću ja ne možeš. Često reampujemo i često snimamo uživo, zato što takvi su najbolji rezultati za nas. Pa imam puno mikrofona i puno izvora zvuka, dosta... Ako možeš okrenuti se, sam, da se čuviš lako. Dosta različitih zvučnika, koji svaki ima svoj neki kvalitet i sad Jazz Chorus nije tu, ovaj Rolandovo gitarsko pojačalo, ali koristimo i njega, pa se uglavnom ozvučavamo i snimamo, a ponekad i naknadno presnimavamo preko zvučnika. A ti si sad išao preko ovog belog zvučnika, jel? Ja sam išao preko belog zvučnika. Da, a on je išao preko čaveca, to ćemo posle da pokažem. Da. A ovi, šta si ti ovde furao sad? Ja sam svirao na Tascamu Portland 07 i Foxtexu 280. To su mini studiji, namenjeni su za snimanje ovaj demo traka višekanalno. Ima prilično dobru brzinu snimanja, tako da je ovaj zvuk jako dobar zapravo na tim spravama, samo što su nebalansirane, nije veliki taj dinamički raspon. Ali kaseta isto, kad se služi za sviranje, te dinamički raspon je sasvim dovoljan. Ali kad bi se, na primjer, snimalo na ovome, čak i tada je dobro, zato što ovaj, kompresuje jednostavno snimac. Aha. E, dobiješ malo šuma, ali snimak ti je jako zdravi, dobro. Da, da. Vidio sam da si u toku live-a isto menjao kasete. Da, i još te neke, kad ga koristim dobro za live, ja imam svoje semplove na kasetama, tu su snimljene po 4 kanala i na jednom i na drugom, i imam razne trake i na svakom kanalu je nešto određeno, ako stavim na pačke, sviram punazad, da. Wow. I ovaj, uglavnom sad u ovom setu su samo neki šumovi ili nastupi drugih nekih umetnika, aha, pa ovaj, ja pozajemljujem, mislim je, kako se to kaže? Kradeš. Plagiram. Ne, remiksu već. Ajde, remiksem. Remiks na kasetama. Ali zapravo koristim te nastupe kao neki... kada treba nešto živo da se desi zvuku, kada ovaj, treba da se desi neki nastup, na primjer neki solo ili nešto, ovde ima dosta solista i dobro upadnu, ali... Kako dolaziš do kaseta danas? Pa isto sa nailonama, da nakupujem, prodajem, ima isto, ovaj, prodaju ljudi hromske kasete, prodaju obične, ovaj, postoji tržište za te stvari. Ovo je inače isto klavijature sa nailonom. Stvarno? Da. Koliko koštalo? Soma i pol. Soma i pol. A dobro, ovo je poludilo, čovječ. Ozbiljna stvar. Ono je, ali šta se ono i pokao za klavijaturu, daj. Imaš dirke, ono, imaš pitch, imaš modulation. Ma, to je odlična MIDI klavijatura. I jako je dobro što možeš s njima da se povežeš za stare zvučne kartice. Da, to nam je Žolt pričao iz CK, ono. On je imao takvu karticu koja ima taj gameport. To je gameport, ali kasnije se nazvao gameport, zapravo su ga dodali na zvuč kartice još od 80-ih. Da, da znam. I čak su neki Roland sampleri, ja mislim, imali takav još port. Još uvek se znam taj port. Ne, mislim sad pokažem port, ono, ne znam koliko bitan, ali ako se ti sećaš, da li si ikada kač nešto ovaj port?
Da. Ja sam čak imao onu karticu što je mono 8 bita i samo dva kabela izlaze iz tog pelca dok sam radio na trekeru. Nisam imao drugu karticu. Pa da, to je jasno. To i za trekere i rađeno, da. Da, da, čak i ovaj drugi priključak imam na... Samo što su igrice u jednom određenom periodu pravila se muzika za trekere. I onda su ljudi bukvalno kupovali neke male trekere da bi puštali, da bi imali kvalitetan zvuk igrice. E, Špiro, ti si radio za trekere muziku? Pa ja sam prvo vreme, prvih 5 godina, prva naša pesma vrlo intrigantna je u trekeru urađena i onda sam prešao na, ne znam, Acid, pa ti na Cubase. Da, vrlo intrigantno je, da, vrlo intrigantno su osnovni samplovi, su još uvijek iz trekera i onda sam kao bio u fazonu, je cool, imam karticu i mogu sad. Never heard before, čao. A, da. Pošalji mi za projekat, za ovu elektroku. Pa, ej, znaš šta je najluđe? Pizdarija koja se dogodila, je stvarno s backupima imam horore. Pošto u to vreme nismo imali kod kuće rezače i onda si morao da nosiš liku koji reže igrice i kao da bi jeftinije prošao jer to nije baš to bilo tako jeftino da narežeš. Ja sam narezao na jedan od onih kineskih diskova i spakovao u kutiju i uljuštio mi se disk sa bolom muzikom. I to onaj počet... Pa zato što ne kupuješ na najlonu. E, a ovde vidio sam isto, ovde ima AUX End 1-2, je to tako? Da, ima dva AUX-e i na jednu i na drugu. I na drugu isto, da. I ovde imaš mute-ove. Znaš, ne šaljimo efekte, ja mogu lepo sebi da nastavim na te kasete. Da, nego inače, zato što ja nešto nisam... Da koristim sad trenutno efekte, koristim ponekad taj trombon, zapravo zavisi od situacije stvari. A si ti sad trombon malo pre svirao u ovoj? Nisam ga u zid ili nešto tako. Mislim, nisam ga ni u mikrofon svirao. Nešto si imam da daje. Eto, trombon isto sa nailonom. Trombon, sa nailonom? Sa nailonom, ne. Stvarno. Ja skoro si počeo da sviraš trombon, kad si ga kupio? Ili ne? Pa zapravo, radili smo par nekih, imali smo par svirki u kojima učestvovao Nenad Softić, on je trombonista, pa mi on davao malo da kao da isprobam. I oduševio sam se sa instrumentom, baš je punom ukusniti, može da se radi. I onda sam došao na tu neku ideju kako bi ja volio da sviram i kad se otvorila prilika na nailonu, onda sam ga uzeo. Jako jeftin i duboko je bušenje, a košta me... Šta znači duboko je bušenje? Ja uopšte nisam u kući. Pa da je cev dublje i to su profesionalni instrumenti. To kao, aha, bolje. Bolje, ajde. Pa da, imaju veći ono... Raspunnik. Pa... Bolje se svira na njima, baš zbog toga što možeš bolje da upravljaš usnikom i bolje se prenosi sve. Mislim, ja sam... Nisam toliko... upoznan sa trombonom kao instrumentom, ali to su mi govorili, duboko bušenje, to je dobro. To je dobro. Mislim, vas dvojica u početku bavljanja muzikom se, možemo da se okrenemo, možda da vam malo... Slobodno da li kameru da se vidim. Da se vidimo svi da pričamo opet svi. Ovako čudno ovo izgleda. Što čudnije to... To bolje. Pa malo smo zgužali. Da, pa dobro. Ovi... Originalno, tvoj prvi instrument koji svira je bubanj. Sviram bubanj i dalje. Da. Nisam prestao da sviram. Dobro, koji si svirao u početku? Da. S kojim si bendom si svirao? S puno bendom sam svirao. Pa neki koji su tebi, dragi. Mislim, znam ja... Bubanj, ne sam. Pa da, ili bilo šta, koje bi izdvojio. Stvari koje si... A ja svirao sam bubanj, kad smo započinjali Noizac. Tu sam svirao buš, svirali džez. Ali svirao sam... Uglavnom se ja uletao za neke bubnjare koji... Znaš, kada neki bend izbuju bubnjare ili tako nešto. Svirao sam ovoj Gabrovom bendu, Gabro Fischera. Fisherman. Kako Fisherman? Fisherman, ali bilo je još nešto. Fisherman's Blues, tako nešto. Dobro, da. Evo, da se moraš setiti. Da. Ali, da, svirao sam sa Lenhartom, Lenhart Tapes Orkestra. Obojice, jel? Obojice smo svirali, Milan svirao gitaru. I to su uglavnom bili isto tako neki kao radi sam instrument. Skoro se sve gitare su bile buđene tu. Da. Imali smo bas koji svirao Nikola Dražić.
Jel, taj bas tu? Nije bas. Ja. Da, taj bas je super, objasnimo. Odličan je, ovaj... Bas ima kao, umjesto glave ima ovaj push sa kontrabas ili sa bass. Tako je stavljeno na neku dasku i... ovaj to je pravio, tuše je pravio taj vrat. I onda je to završilo kod mog prijatelja Spileta, pošto je ga on kupio, pa smo se onda trampili za neke stvari, ne mogu ne setim, ali sam ga stavio na neki Squire-ov jazz bass kopiju i ovaj, totalno ne kotira, savija se, nema šipku vrat i stalno se raštimava dok da sviraš. Ali, Nikola je to svirao, mislim. On je znao da svirao. Da, Nikola je odličan muzičar. Zato što Fretless je, kada krene se štimava, on, znaš, krene iz svoje ruke da štimava i... Da, da, on nađe gde je. Nađe. I... jako glasno. Evo on je išao na čaj. To je bio dobitna kombinacija. Da, pećina bas. Pećina. To udaralo, šamaralo. I... pa, ti si radio mix neki od snimaka koji smo snimali s tim basom, znaš kako slučaju. Da, ja sam ga stavio distorzije odmah. Ne, ali na kraju je ispalo kulo. Evo dobijemo poruke preko mreže, zašto nismo pomenuli projekat, jel? To je instrument. A, to je instrument, pardon. Trutozvuk. Trutozvuk, da. I stvarno šteta što ga nismo pomenuli. Daj ga u kameru. Trut se tako i zove. Dobro. Dobro, dobro. Ali se se vidi. Krutozvuk je instrument koji Dron Večeri Danila Šinovića imao za sad svoj jedini nastup. Promociju. Da, ali kad smo kod tih pećinskih instrumenta, ovo je isto jedan te vrste. Jedan koji se dobro neprilagođen uslovima savremenog čovečanstva. I ima signal ovakih 5 volti, baš ubija. Ne može u sve da se uključi. A može u čajku. Može u čajku. Da, ona trpi sve. Jer ona, da, ona podnosi. I to je nekako, i ideološki su slični. Da, jes. Njegovo, a.k.a. ime je Drevnijan astronaut. A kao ono, kao dronerska je sprava, pušta samo. Da, samo je dron, da. Jer imaš napajanje za nju? E, nemam sad. Oko svira, skačio ko sam te svir. Da, pusti mu da svira malo. Da li je to baš dobro za podlogu? Da, i sad ti si sad krenuo isto u Kasiljac da sviraš, jel? Pa nismo još svirali. Niste svirali, ali vežbate, jel? Da, vežba se i za snimanje albuma i bit će od live-a do kraja aprila. Sjajno, dobro za čuti. Da. A ti? Ja mislim, nije to ništa sigurno. Pa, eto, ove bendovi sa kojima je Filip, koje je Filip pomenuo, uglavnom sam i ja sa njima sarađivao. Nisam sa Kasiljac, šta bi, ali to je stvarno super band. Ne znam, ono, ja sam iz nekako druge priče ušao u sve ovo i svirao sam klasiku dosta dugo, pa sam svirao i jazz neko vreme. I onda, kad sam se doselio u Novi Sad, ja sam u stvari tražio ekipu sa kojom bi mogao da sviram tu muziku koja se svirala u Jugoslaviji tamo 50-ih, 60-ih u vezi sa jazzom. I onda kad smo se skontali, shvatili smo da bolje sviramo nešto drugo. Zar je to postalo dobro? Pa ne, nego ovo je bilo okej, nije nam toliko loše išlo, nego je prosto, mislim da smo mnogo bolje svirali ove druge stvari nego to i onda prvi put kad smo krenuli u tom pravcu, prosto nije bilo nekog smisla da se vraćamo nazad, ali iskreno mislim da ne bi bilo loše da te stvari stvarno nekad i osviramo i bar snimimo, jer trebali smo ih džabe vežbali. A ja, šta je još bilo? Mislim, koji su još bendovi to? Nije jedan bend. Da, pa dobro, svirao sam ja sa Lenhartom, kao što je Filip rekao. Svirao sam i sa ansamblom Restrikcije. Sad, nedavno smo imali dva koncerta u Zavodu za kulturu i SKC u Beogradu i oba su, po mojom mišljenju, bila dosta uspešna. Šta znam, gde sam još svirao? Pa, svirao sam s tobom. Čekaj,
kada. Na uzasu. A, došao uzasu. Da. Da. Pa, ovaj, ček, ti si iz... Ja sam u Zaječaru. Zaječaru, izvinjavam, još u gradu. A, isto. Isto zapad. Pa, geografija mi je uzasu. I pa i tamo sam svirao kao klinac. Prvi band koji smo imali je bio, mislim se sećam, 2002. godine, zvao se mi 15-16-7 sa ekipom iz odeljenja, mislim iz škole, iz srednje škole. I tu smo, imali smo svirku, stvarno smo svirali, ako smo bili tinejdžeri, baš klinci, ali trudili smo se nekako, bilo je to uzbudljivo za to vreme. Posle toga sam jedno duže vreme svirao sa Stefanom Gramićem, basistom iz Niša, koji opet pored sa svoje strane svirao u dosta drugih bendova, uglavnom neke jazz, pop, rock provenijencije. Onda... Ima tu tog spiska? Ne znam, mislim da stvarno sad... Žao mi je da ne... Pa, naravno. Sigurno neću pomenuti sve ljude, ali stvarno, ono, kad se baviš profesionalnom muzikom, nekako je normalno i ti znaš koliko ljudi si svirao. Pa to hoću da kažeš sad. Kad voliš muziku i voliš svaku muziku, onda sviraš sad. Kao i ove sprave što nismo spomenuli, da se ne naljute. A sad ovi si na... Koji si fakt završio etnu muziku? Ne, ja sam muzikologiju završio. I sada sad na akademiji sam asistent i dalje. I tamo sam na istoriji muzike i na muzici i medijima u novom odseku. Tako da mi je to... Upotpunjuje se sa ovim što radim, taj posao koji imam redovni. Nije potpuno identičan, naravno. Ali, verovatno, to ne bi bilo mi dobro da baš se uvek jednim istim stvarima bavim, tako da ovako mislim da se našao neki dobar balans između te dve stvari. Nijedna od njih mi ne oduzima nešto previše vremena na uštrb ove druge, tako da mislim da smo se uklopili. Muzika. Ja nestrpljivo očekujem još jedno uključenje što se tiče vašeg veka. Ovog puta možete opuštenije i duže. Sad smo objasnili na čemu se svira, neka ljudi obrate pažnje. Ja ću biti steadicam. Ti će biti zvan steadicam. Vraćamo mikrofon na svoju poziciju prema Čajevcu i prema Belom. Da, evo Filipić. Filip Đurović i Milan Milojković, presen play 10. Ona je skočila na ove. Thank you.
još nekoliko pitanja da postavim sigurno. Ko je šmota majkove oko stalka? Ja. Zašto? Zubak. Nisam čitao članak gde kaže da to zapravo nije dobro. Ne. Ne, ali kao vi, vaši kablovi su fino složeni, svi vidim. Da. Da, da. U istoj smo tradiciji, ono. Da. Ej, sjajno. Ošak kad rađe dobro. Da, da, da. Pa ljudi kad vide, kad ono, se negde raspakujem ili upakujem, kad vide kako tretiram svoje kablove, hoće me ubiju. Tretiranje. Tretiranje kablova, da. Da. Jel radi taj? Sve radi. Rade veze, postižemo sve. Samo da se oblačimo. Tu smo ponovo, press and play. 0-10. Jubilarni. Mali jubilej. Aj svaki jubilej da se isteramo. Aleksa već gleda mrko, ali okej! Okay, e, a ti si sam rekao. Postignut ćemo nešto. Da, da, ti si sam rekao da možemo da radimo bilo gde. Ovi, ja već imam ideje sad dok su svirali, su mi pali neki ljudi na pamet isto. Čak van grada. Pa i to bi bilo interesantno, da mogli bi van grada da idu godinu. Po ovu zgradu dok obiđete. Ej, da, u ovoj zgradi. Da, da. Da, ne znamo koliko znate, u ovoj zgradi ima 100 studija. Nećemo otkriti tajnu lokaciju. Ne znam koja je to zgrada, ako da. Na tajnu lokaciju. Tajnu lokaciju. Ovi, hteo sam... Samo jedan broj ulici, to je broj 5. Sad sve otkrivamo, ono. Da, svi znaju. Ej, daj, kad smo već kod toga, da ne zaboravimo da najavimo event na kom i ti i ja radimo u različitim svojstvima. Ove subote. Ove subote u Fabrici, Streetwise, festival, muzike. Od 3 do 3, 12 sati programa. Od 3 popodne u subotu. Skating i ekstremni sportovi, mala prezentacija toga. Edukacija i predavanje o street artu. Mi radimo, da, Bunčić i ja radimo edukaciju i predavanje o street artu, posle toga... I breakdanceri... Ne, posle toga se ispod srca, i breakdanceri su tu u toku da. Toga, i onda... I večernji program od 10, nećemo nikako DJ-eva najavljivati, tako da ovaj program koji smo spomenuli, možete očekivati šta će vas od muzike kasnije dočekati kao pljamb. Ovaj, i u principu event je tokom dana sve do žurke otvoren, tako da ako ne znate šta da radite u subotu, znate šta da radite u subotu. Zvanično, proleće jeste zakasnilo, ali počinje u subotu. Da, i bit će lep dan, to kažu, da, da, da. Jel vi imate neke sve sledeće koncerte koje možemo da najavimo ili... Pa, u subotu. Da. Isto, a? Nema veze. Zar u istom gradu? Ali ne u isto vreme. Pa, Improstor, 97. Paul Pignon ponovo u Novom Sadu, čuveni Mag Sintija 100 i svih ostalih Sintija je ponovo tu, ali ovog puta nije samo XU sa njim, nego i Peđo Kiljević, Mira Rajić, Nemanja Softić, prošireni sastav u više bendova, više manjih ansambla. Praviće se manje ansambla. Ali bit ćemo gotovi pre ovog eventa, tako da mogu ljudi da... Šta isterujete sve? To je u Kecelabu inače. Da, u Kecelabu od 8 do 11. Ček, želi da ponovimo. U Kecelabu od 8 do 11, 10. Subota. Da, izvini što se prekinuo sam... Ne, mi smo nešto. Pa ime... Pa i mi smo nešto tu. Tvoja svirka osmog u Crne kući. Eto da, u Crne kući, na Danilovom eventu, dron, sad ne znam koja je broj pet, čini mi se... 8. mart? Pa to ti sviraš. E, to je 8. mart, stvarno. Da, da, dan supruga. Dan supruga. Opaj, sviramo mali setić drona na kraju eventu. Mislim, ne znam koliko ćemo, sutra ćemo na probu odlučiti koliko ćemo svirati, šta ćemo da smislimo. Svira Marko Čukulov i Moša Marijan Stančić i ja. Čukulov će da bude na basu, Moša će da bude na jednom delu elektronike, jedan na drugom. Pre toga će
Ove, kako on to voli lepo da napiše, bit će izbor muzičkog urednika, jel, Danijela Šajinovića. Izbor za mis. Glasan, izbor. Da, ulaz je na donaciju. Na donaciju, da. Da, to je to što se događa, jel? I to uglavnom za lište droni i svira se. Malo li je, pazi, Novi Sad, bio Palanka dok nije klinika počela da radi. Da, sada, event na event. Ne, ali pazi, Novi Sad je... Nije sve u klinici. A? Nije sve tamo, da. Ne, mi smo sad tu, ali... Da, mi uvijek pominjamo neki deo eventa, ali ovi... Nekad često dobi... zaboravimo, jel? Pa i zaboravimo, nekad i svoje evente da najavimo. Ovi... Ali Novi Sad je opet, znaš, kao jednu... Jedan vikend se ništa skoro ne događa, onda sledeći vikend ne znaš da ideš, koliko ima stvari. I to tako, ono, menjaža. Komplet. Pa bila je neka kratka pauza sa tim eksperimentalnim konceptima. Aha. Mada, nisam ja dobro, kao ne mogu dobro da sudim o tome. Aha. Pošto ja pratim sve, pa onda nemam baš neku realnu sliku. A jesi ti kao formalno deo improstora? Sada? Pa inače, da li si bio ili? Bio sam... formalno deo im prostora od 2010. do prošle godine. Aha, aha. I onda kao tada ne radim sa njima organizacije. Pa čujemo ovi. Se svi. Pa sviram, pa i svi. Sviram na impro, sve super. Jako zanimljiv event. Nije nikakva kontraverza ako da, to traje. Da, znam da su drugari i to sve. Ovi, nego zanimljiv je sam event koji 97. put se održava u ovom gradu. Da, uglavnom je kako bi to definisili, eksperimentalna nova muzika, kako već. Pa to je krenulo sa idejom, to jest započelo 2010. Organizatori su bili Ivan Čkonjević i Vladimir Rašković. I oni su, uglavnom je to te organizacije koncerta, te neidiomanske improvizacije, to ima puno naziva, slobodne improvizacije. Ali nije, na tome kao neki akcenat, ali kroz to ima jako puno komplementarnih nekih pravaca koji se stvarno često nadovezuju na takav koncept i postoji na neki način neka scena, ja da kažemo neko malo tržište takve muzike u Evropi, najviše u Berlinu je koncentrisano. Da, Berlin, baš sam trebalo da spomenem Berlin centar i dalje za... Da, ali centar je, Berlin centar je za puno takvih muzika. Mislim i tehno scene, jedna određena je Berlin centar, svašta ima u tom Berlinu. Ali kod nas, eto, 97. put, im prostor u toku ovih 7-8 godina. Sjajno, čovječe. Ja ne znam da je jedan event toliko puta, ja ne znam, znaš li neki event koji je toliko puta. Ja ne znam broj emisija koliko su toliko zaživjeli. Da, pa da, ima i sije, a ne event. E, a ove, to, o tom smo pričali u prošlom uključenju. Pravite svoje sintove, programirate stvari u PDData i u nekim drugim programskim jezicima koji su vezan za sintove, sprave i... Ja prvi put kad sam tebe upoznao, sam skontao da ti modifikuješ pedale, jel? Da, da. Da. Ko je pričao od toga? Upoznali. Pa prvi put, možda smo se upoznali, tad smo pričali prvi put, jel? Da, pa da. Ništa, to je samo hobi bio, sve to manje i manje radim, pošto radim na nekim drugim stvarima, ali taj hobi modifikacija kao elektronskih sprava je jednostavno rasprostranjen, odvod bio i uvijek postoji. I takvi entuzijasti su najčešći pravili studija improvizovane iz kojih je izašla nevjerovatna muzika. Mislim, kad samo čitamo nekim bendovima, čak i iz Novog Sada, šta su radili, kao, ne znam, na primjer, Laboratorija zvuka, što je snimala album, on napravili su režiju u kuhinji, znači, i to su ljudi sa radija i stvarno su na takav način to radili, tako da takvih produkcija je bilo od uvek i bit će. I zažive nekako, nije da nemaju nikakav kulturni uticaj i to, tako da mi na neki način tim, kao, stavljamo i idemo, da. Da, cool. Pokušavamo da radimo što profesionalnije možemo u uslovima. Više znanja i usredsredimo se na tehniku i time dobijemo rezultat. Znači, ne plaćamo, ne primimo proizvod koji se nekako... Da, modifikujete eventualno stvari koje kupite na pokušavamo da dobijemo profesionalne uslove na
budžetu da bismo mogli da radimo slobodno šta želimo i samim time i toliko uspevamo da i organizujemo neke koncerte i sve to. A i ti si, mislim, koliko sam ja sad skonto u vašoj relaciji, ti dosta praviš sintove, ali modifikuješ ih i to, otkuca to? Da, ih pravim. Mislim, nisam imao mnogo prilike da modifikujem, ako ne računaš ove kineske. Da, da. Pravim pa iz tog razloga što uglavnom nemam para da ih kupim, a s druge strane kad bi imao para da ih kupim, onda ne bi znao ništa o tome što sam kupio, pa bi mi opet trebalo da to naučim i da prođe manje više kroz sličan ili da proces. Raskopiš. Pa, da. Pa naravno. A kad je već takva situacija, onda bolje napravim. I ništa, ono, ja sam išao u tehničku školu srednju, tako da nisam potpuno samouk. Tu sam naučio sve ono što mi je elementarno bilo potrebno da mogu da krenem od nečega i da to radim. Pa sad, šta znam, ono, pravio sam razne stvari, igru slučaja, te najbolje uređaje sad nisam donao zato što oni nisu u tom smislu mnogo zanimljivi. To su praktično kompjuteri koji su samo u određenom kućištu i malo lepše spakovani. A ovi uređaji su mi u stvari mnogo draži jer su manji, svaki je na neki način osoben. U svaku od njih sam probao da nešto drugo naučim i skontam. Pa sad, ako se sećaš, pre ne znam koliko godina kad smo pričali, ja sam tad programirao VST-ove i pokušao da pravim neke takve varijante, pa smo čak i sarađivali malo oko toga, međutim... A šta je bilo na kraju s tim sa VST-om? Pa, problem je u tome što VST je prilično zatvorena stvar i to je, ono, program koji nije open, nije nikako slobodan i prosto do nekog trenutka možeš da uradiš besplatno, od nekog trenutka šta god radio morat ćeš da plaćaš. I ja prosto ne koristim uopšte nikakav softver koji je proprietary i onda mi je i to bilo prilično otežavajuća okolnost. I s jedne strane izgubio sam to, eto da ne, recimo nemam dizajn, nemam nekakav interfejs, nije to niti razumljivo ljudima ovako samo po sebi, niti privlačno, ali opet on sa ovim slobodnim softverom sam mogao mnogo više sam da postignem. Pa sad recimo ako bi uporedili to na čemu smo radili tad i ovo na čemu radim sad, ovo je mnogo, mnogo bolje, ali mnogo ružnije izgleda. Dobro, ali radi ono što ti hoćeš da radi. Super. Imam još neke pitanje, mislim da čak Aleksa mora, da li imamo vremena, pošto Aleksa mora da trči u klinika da se vrati kući. Klinika da se vrati kući, da ponovo instalira sve ove sprave. Dobro, hvala vam puno. Hvala vama puno što ste nas ugostili. Divno je bilo, jako je zanimljivo. Dođite vam opet. Ruka ruci. Kruška. Press play 10. Hvala Aleksi. Hvala Aleksi, koji se, gradonačelniku koji se trudi oko naša. Hvala večer 9. marta, ne 8. A, viš dron veče 9. marta, da. Trebalo bi da je 8. A, nemam pojme, ja nemam pojme. 9. marta. Rekoment je stigao na koment. Da. Dobro, zato i služio. Evo, sad znam. Družimo se za dve nedelje. Da sam bio ubeđen. To će već biti 20. mart. Ja ne znam, bro. Tada pričamo o nekim novim stvarima, imamo, nadam se, nove goste. Pa nešto ćemo smisliti do... Pritisni čvrsto i ostani tuniran. Vidimo se, a za kraj da ne izostavimo, ostavit ćemo kadar na Čajevicu u kom smo pričali. Pljam. A možda ćemo i da pogledamo ove sintre. Šta je ovo? Koji je ovo instrument? Fis Orgul je trenutno u fazi rekonstrukcije. Slobodno. Slobodno snimajte. Rusvoj. Gospodine, slobodno. I ovo je drugi deo prostorije koji niste videli. Ovo je bio Press and Play 10. Družimo se u subotu na obe svirke, i vaša svirka, i Streetwise Novi Sad. I 9. na Session. I 9. na Session, uvertira za sve. Press and Play. Klinika.